Šta bi mu vi dosudili? Pa da se to dogodilo nekom drugom, ja bi mu sigurno odmerio smrtnu kaznu kao što bi sam sebi je dosudio, jer zaslužio sam je u punom smislu. A što je ispalo ovako, ja zaista nisam kriv. Tu su lekari odlučivali, najeminentniji lekari iz cele Jugoslavije, iz Zagreba, iz Beograda. Tako vještačili su me oni. Tako I oni su iz... tako odlučili. Tako su odlučili. Šta mislite, da li ćete ikad izaći odavde? Pa ja se nadam da ću izaći do 20. godina da prevedem ovdje, pa na lečenju. Jer kod nas nema veće zatvora od 20 godina. Ja se nadam da ću da izađem možda i pre, možda i tu negdje. Mislite i pre 20 godina? Pre nego što istekne 20 godina? Da. Pa, da li planirate život posle izlaska iz ovog kapitala, bolnice, iz ove bolnice? Pa, da vam iskreno kažem, ne planiram neku porodicu i to nije ni fair od mene da ja imam porodicu, a ljudi koje sam pobio nemaju i tako. Koliko imate godine sad? Sad imam 33, a pao sam u zatvoru 30. godine. Tri godine sam ovdje. Znači, mlad ste čovjek. Pa, mlad sam učinio djelo. Zato bih vas pitao jedno možda izlišno pitanje. Da li je lepo biti živ? Pa jeste, ja imam tu sreću da sam živ i pored toga što sam učinio ovoliko delo i stvarno je lepo biti živ. Iako imam uskraćenu slobodu, opet je lepo biti živ nego da ne kažem mrtav. Hvala vam na ovom razgovoru. Molim, a i ono što ste došli. Komad ide za ruše. Idemo, šetaj. Idemo. Ajdemo, šetaj. Koliko ste imali godina kad ste došli ovdje? Oko 38 godina, 39, tako. Znači, i 18 godina ste ovdje. Sve u ovoj ustanovi, jel? Jesu, samo. Koliko ste puta izlazili odavde iz ove ustanove za tih 18? Nisam kuće bio nikad. A koga imate vi inače? Imam tri brata, imam ženu kod kuće, imam majku, imam neke sinovce od braće, decu. Nemate dece? Nisu vi svi kod kuće, nego sve tu familiju. A dece nemate? Imam dvoje dece, čerku i sina. Vi ste dobili pravosnažno rješenje da ste, da kažem, slobodan čovjek, da možete da idete iz ove ustanove svoje kući, jel te? Pa tako mi je sestra kazala. I? Vi ste još ovdje? Još sam ovdje, da. Mi je sestra kazala Kristina. Šta je rekla? Rekli su mi i ova Anđa da sam dobio rješenje, idem kući da uskoro. Sam rekla i doktorica. Znači... Doktorica ona... Kako se zove ona doktorica? Milanka. Šta kaže? Dobili ste rešenje? Treba diješ kući skoro. Kako se osjećaš? Samo mi se rekao spava.
Pa naši socijalni radnici su kontaktirali sa Centrom za socijalni rad u njegovom mestu i dobili smo informaciju da porodica ne želi da ga prihvati, pa je preduzeto da su određene akcije da se on smesti u neku socijalnu ustanovu. Međutim, obaveštenje koje smo dobili od Centra za socijalni rad njegovog mesta je takvo da navodno ne mogu da obezbede mesto ni u jednoj ustanovi socijalne zaštite na teritoriji naše republike, pa šta više i u Štimlju kod Kosova, gde su u poslednje vreme većina naših otpuštenih bolesnika, ti socijalno nezbrinuti, odlazili u tu ustanovu. Znači, on pa, je ovde zato što nema gde. On je ovde zato što nema gde. Zašto? Kad imam, otac je govorio dok je bio živ, da se ono mora. Zato što oni imaju zanat, po dva zanata jedan ima. Znam, ali eto, oni su nam javili da ćeš morati u neki dom da ideš. Pa bolje i dom nego ovde. Evo jednog podanika. Priđi bliže, te bolje vidim. Gospodaru, kako me poznajete kada me još nikada niste videli? Gospodaru, da li mogu nešto da vas pitam? Naređujem ti da pitaš. Gospodaru, nad kime vi vladate? Nad svim. Nad svim tim, čak i zvezde vas slušaju? Svakako. Slušaju svaku moju reč. Gospodaru, učinite mi to zadovoljstvo i naredite suncu neka zađe. Hteo bih da vidim zalazak sunca. Ja imam prava da zahtevam poslušnost, jer su moje zapovesti razumne. Ali šta je bilo sa mojim zalazkom sunca, gospodaru? Imaćeš svoj zalazak sunca. Ali sačekat ću da se za to steknu povoljni uslovi. A kada će to biti, gospodaru? Biće.